Da lajkova i može Janko se pomiri. Ja njega nikom nisam u negativnom ili pozitivnom kontekstu spomenuo. Pravi se kao da je, brate, ne znam nijako, kao on će da pametuje. A to, Outplayer, nemoj tako! Odmah svi govore... That's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Kojim dana ako dođeš da svojim radom mogu da kažem da sam ti pomogao da budeš tu gde jesi zato što sam u live uradio reakciju na tvoj video. Apsolutno, jer bi sigurno da sad napravio manje rezultate da ti nisi radio reakciju. To nikako ne znači da sam je ti stvorio i da zbog tebe imam pratio neko muđa. Ljudi su čuli za mene, ali ostali su tu jer radim njima zanimljiv sadržaj. Možeš da kažeš da si mu pomogao da više ljudi sazna za njega. Nisi zaslužen za njegov uspeh. Per se, ali dosta ljudi je sad, na primjer, u ovom live-u saznalo za ovog Outplayera. That's it. Jako jednostavna stvar. Ne sad stvar, jer me pojedinci troluju. I ozbiljno ima nešto što ovdje nije jasno. Ček da pitamo njegovog druga. Kad ja igram sa, recimo, van... Ćao, kuh, ja sam tvoj drug. Hvala što smo drugari, kuh. Muki, ti nisi njegov drugar. A ti kurac. Svi su oni vidjeli da sam ja njegov drugar, ti nisi njegov drugar. Tebe nisu spomenuli kao njegovog drugara. Ja sam Guho drugar. Džabe se uvlačiš Guhu, Muki, jesi čuo? Ja sam njegov drugar, ti nisi. Pičku. Anonimijem i Guhom. Ovo smo mi pričali. Puno već streameri od mene. Da li to znači da oni meni pomažu? Ja mislim da to nije tako. To je pravi drug. Ne znaš šta priča, ali uvijek na tvojoj strani. Naravno da to uvijek možeš reći. Ali sam da... Klipajte ovo, pošaljite Guhu. Pomir s tim da si nezahvalna osoba. Bitno je napraviti razliku između stvoriti nekog i pomoći nekom, a to će da nam objasni njegov prijatelj. Ali kako? Znaš šta znači da nekome pomažeš? Znači da ga rejdaš, da je to, to znači pomoć. To je, brate moj, ti svoju masu ljudi nagovoriš, ite kod njega. To je pomoć, tu ne možeš ništa reći. Dakle, rejdanje već izgrađenog streamera, jednako je pomoć. A stvorit nekoga, to je druga stvar. Kako ti stvaraš nekoga? To znači, evo, 238 ljudi, rejdo čovjeka koji ima 2 followera. Tu ja stvaram nekoga. Prije je bio čovjek nula i niko je ništa, i odjednom ga zna i gleda puno ljudi. Dakle, rejdanje neizgrađenog streamera, jednako je stvaranje. To je ja na početku kad sam... To je istina. Ako neko nema ništa ljudi i u jednom ga gleda velika količina ljudi, tu si njega ti stvorio. Da. A zapravo je Outplayer u pravu. Kako sam ja njega stvorio? Da li stvaranje uopšte postoji? Sam ja njegov tata? Ako sam ja njega rejdo? Sam ja otac? Ja njega stvorio. Moram biti otac. I majka. Fuck. Ali stvaranje uopšte postoji? Sam ja njega stvorio? Ili je on sebe stvorio? Znači stvaranje uopšte ne postoji? Pravo si bio. Ali opet smo došli do toga da neko te mora rejda da ti pomažeš. To što ti igra sa njim, ti ništa njemu ne pomažeš. Ako je on glup, on je glup. Ništa njemu ne pomažeš. Ja sam bit neki bug. Sam bio niko ništa, jedna nula, obična nula, svoja je mene konstantno rejdo, konstantno kad sam igrao sa njim govorio ljudima, idite kod njega, idi tamo. Tako je! Čovjek je meni pomogao. Jel ti pomogao ili te stvorio? Kad sam bio niko ništa. Stvorio me! Coa me stvorio. Realno me Coa stvorio. Tu si me uhvatio na laži. Izvini Coa, to nisam priznao. Coa je mene stvorio.
Bez Coje, Zorka danas ne bi bilo ni blizu. Coa, Zorko. Coa rej do Zorka. Zorko je stvoren. Coa. Realno Coa... Coa mene stvorio. Išta je na nula. Čovjek je meni pomogao. Učiteljice, meni sad ništa nije jasno. Nije jasno, malo govorite jedno, malo drugo. Molim te, reci njima dvojici da se dogovore šta znači stvoriti, a šta pomoć nekom, a ne da jedan... Pravu je! Fulo sam, Coa je mene stvorio. Hvala ti, Coa. Izvinite, zajebo sam, izvini. Coa je mene stvorio. Slučajno, okej, okay? Previše sam se... overhitovao sam se u tom trenutku. Coa je mene stvorio. U sam pogriješio. Izvini, Coa. To nisam priznao. Sam govori jedno, drugi drugo. Teško mi je priznao da si me stvorio, ali... Jesi. Odmah svi govore... Da posle svi kažu da si digao preko mene. Došli neki nacionalci pa mi pišu. Ej, muđa ti pravi reakciju na kanal. Srbi su pičke. Moda na live na trovo reaguje na tvoj zadnji video gupu. Živjeli Romi. Bijeli Tokija. Nisam ja nikad imao nacionalističke komentare. Kosovo je Srbija, Kosovo je Albanija. Tako dosta je. Kada ono međutim. O, prejako. Jesi vidio da je muđa gledao tvoj video? Jesam, vidio sam, ali kako ti znaš ko je muđa? Ovo, dobar edit. Dobar moj edit. Dobar moj edit. Matire mi, dobar... Dobar edit. Dobar. Dobar, ovo je skrinč. Ec, reklama. Dobre, bolje reklamu gledat. Kad ja igram sa, recimo, Vanimijem i Guhom, oni su puno veći streameri od mene. Da li to znači da oni meni pomažu? Kad Đoković igra, recimo, u Lacoste ili vozi Peugeot, on je baš puno poznat teniser, da li to znači da on njima pomaže? Pa ja mislim da to nije tako. Ali oni njega plate da on njih reklamira. Out player, out playera. Veš. Čekaj, brat, polako, opusti se, nemoj da se uzbuđuješ. Plus Đoković nije došao i rekao, ej, ljudi, kupite Lacoste, nego samo igra u Lacoste. Pa ja mislim da to nije tako. Del Nogato pomaže Red Bullu ako samo njihov frižider stoji iza njega. Znači da ga rej... Al on njima daje reklamu. Razumijete, on je plaćan za to da njima daje reklamu. On ga postavi na streamu. Jel Guh, kad ja igram sa Guhom, Guh ovako napiše, sad ću vam ja pokazat. Nađemo Zorka, print screen. Evo Zorka, op. Ovako ćemo. Jeste ovdje fi. Sad ćemo mi Zorka otvrt. Sekunda. Napravimo teksti. Ad source, da. Source. Streamer. A? Šta, gdje su ti? On će... Ovo je ljudi, razumijete, jeste skontali forum. Ovaj outplayer je, malo je premalo pametan. Malo je premalo pametan, ja mislim. Kako može biti ovo, dole, ova reklama, znači da pomerim ja svoju kameru. Ja sam sad Guh. Znači sad gledajte mene, ja sam Guh, ljudi, ja sam Guh.
Ja igram! Razumijete, ja sam guh, ja igram. Guh sam i igram. I ovo je Red Bull. A ne! Zapravo, razumijete, ja sam Nugato. Ja sam Nugato, a ovo je Red Bull reklama pozadi. Razumijete? I ta Red Bull reklama je meni platila. Razumijete? Kako može biti ovo isto kad ja sa nekim igram igrice? Kako možeš ti uporediti ovo reklamu gdje ja pokazujem na streamu reklamu, Red Bull i neko drugo stvar, kako može biti ovo isto? Kako može biti ovo isto i kad ti sa nekim igraš? Ne možeš to uporediti, to ne postoji, to je uprosto upoređuje. Oj. To je isto kao da uporediš da ti nekog redaš, a da ti sa nekim igraš. Kako može biti to isto? Ne može biti isto. Redaš da je to, to znači pomoš. A pritom ne reda prodavnicu i ne kaže, ljudi sad cvijete tamo na Twitteru. Pritom jadan frižider ne može da priča i da njegovom kaže. Vrši vezice da je vežemo i stavimo u auto. Upali live, mogao odmah upali live, jevi ga. Kasnim 10 minuta. Jadan frižider. Ja mislim da to nije tako. To nije tako. Da ćeš pomoć druga kom posudiš auto da se provoza s djevojkom. Nije pomogao. Znaš šta znači da nekome pomažeš? Jel mu moraš prepisat auto? Opet glupo upoređenje. Da bi mu pomogao. To je pomoć. Moraš mu prepisati auto da bi mu pomogao. Ne. To što ti kažeš da je mu pomogao, nemoj to upoređivati, zato što šta on može, on guh da meni pomaže, on mora meni prepisati kanal svoj, jel? To je to. Ne razumijem kako upoređenja ti daješ. To je glupost. Glupo što ti govoriš na kontam, brate moj. Ne razumijem. Glupost. Glupost. Jednostavna stvar što ja ti govorim je da tebi neko pomaže, mora nešto dati ti da bi ti pomogao. Kako reklamu on tebi daje ako ti igraš sa njim? Gdje je tu reklama? Ne razumijem gdje je tu reklama. Da on kaže ljudima, e ljudi, Zorko streama, evo idite kod njega, evo vam link. Idite kod njega. Ili Rejda, tu je reklama, tu ti je pomogao. Kako meni neko pomaže ako ja igram sa njim? Kako mi pomaže? Šta je on radio za mene? Ništa, ja sam niko ništa. Ja svaki dan igram sa guhom, nisam dobio 2 gledalca više. Guh, redaj me! Redaj me, guh! Redaj me! Želim bit popularan, redaj me da dobijem pare od trova, da budem ko ti. Da kupim veliki inventory, CS-u, napravim fino crven inventory i plavi inventory i da imam puno para. Redaj me! Molim! Zašto? Pomoć, tu ne možeš ništa reći. Da, naravno da će on babo, reći. E, babo, ideš na pljačku, cijela ti tu ili ne? Razlika sam u tome što je ovo indirektna reklama za Red Bull, a ovo je bila indirektna i nenamjerna reklama za tukog streamera. Ne. Ali on igra i on je... Ne, si glup, ti si. Ja nisam to radio namjerno i ti to nisi radio namjerno. A tu nema ništa loše, samo je loše biti nezahvalan i reći da od toga nisi imao ništa. To što smo u nas dvojica snimali zajedno i to, ja nisam imao nikako ništa od toga, razumiješ? Muđe, ako hoćeš, možemo igrati zajedno, igrati samo stav moje ime i facecam. Ha, može. E, to super ekstra. 500 eura. Ali muđe, brate, čekaj, ja neću imat ništa od toga. 500 eura. Odmah svi govore... Svi su odjednom, kako se kaže, ne zahvalni, nego... Nađem pravu riječ. Svi su odjednom zasluženi za njegov uspjeh. Površno razmišljeni. Svi su odjednom zasluženi za njegov uspjeh. Razumiješ? To što je on uspjeho, sa kim god da je igrao, svi su zasluženi za taj uspjeh. Nikad neće biti jedan čovjek zaslužen za svoj uspjeh, nikad. Svi će biti zasluženi. Čim ti sa nekim igraš, ti si zaslužen za njegov uspjeh. Ako ništa, brate, dobro edituje ovaj lik. Majke mi dobro edituje. Da, slušaj, ako ništa, dobro priča ko baba ovaj lik. Majke mi dobro priča ko baba. Hvala za reklamu, realno. Ja sam se sjetila, dioptriju sam promijenila. Ali ipak cijenimo to što je Guh govorio muđi da treba da dođe na Trovo. Privilegija je kad te pozove Trovo guru Trovo ambasador. U početku Trovo smo realno uživo yes. Pričali o Trovo i govorimo da treba da dođe. A mi realno da kažem yes. Da nije bio zadalazak na Trovo, ali kao... Velica mi pitala šta mislim o tom što muđa dolazi na Trovo. Njegov publika na streamu baš mo... nije sjajna. Previše ima nacionalizma, sve je bilo baš loše da dođu ljudi da to upropaste neki. A šta je tu loše rekao? Šta je tu loše rekao, brate moj? Tu nije ništa loše rekao, šta je tu loše rekao za muđu ili da ne želi muđu ili ništa?
Ja rekao on ne želi muđu, ne, samo je rekao brate moj da ima puno publika, što jest istina, publika sa YouTube-a je jako toksična, meni na YouTube-u streamovanje je toliko toksično, ljudi, to nije humano, tamo jeste da imaš više ljudi, ja kad sam streamao na YouTube-u 500 ljudi, ono lagano, šta smo igrali GTA 5 na nekim cigumigu serverima, ne znam šta je bilo sve gluposti, razumijete, ogromna publika, ali je toksik. To je, znači, jedna stvar se desi, odjednom dođe masa ljudi sa jednog streama na drugi stream, jebu, pričaju, vređaju, ne znam šta rade. To je istina, jesi, ali nije ništa loše rekao, šta, samo rekao istinu, jesi, publika sa YouTube-a su toksik, ovdje je puno manje toksika. Puno manje, jes toksik, ali je puno manje. Zorane, koliko ruku ima, hvala brate moj, ja bildam, znači, bildam. Znači mi sad možemo reći, ako Outplayer vas stavlja u vidje, vi slobodno, njemu pomažete da, budete, da bude poznat. Bojim se ja. Ja. Vi njemu pomažete da bude poznat. Ne, dobro, to je opet malo druga stvarno. On sad ličuje, ali pravi content, okej, okay, neka pravi content. Ja nemam ništa sa tim, neka pravi content, ono, realno ne boli kurac. Ali iskreno to što sad on radi, to je ono ličovanje, razumijete? Uzmi poznatu ličnost. Imaš malo publike, uzmeš poznatu ličnost, napraviš od toga hate neki onaj i sad baciš van i nek se uhvate, razumiješ, da onda i oni vide i onda dođu i vrijeđaju. Razumijete, svak, meni je jedan streamer rekao i to je bio Vanimi, rekao mi je svaka reklama je dobra reklama. Rekao je vjeruj mi da je hate bolja reklama i bolja ti prođe za kanal nego da si dobar, da ti ljudi lajkaju. Dislajkovi uvijek više bacaju recommended, uvijek je bolje za tvoj kanal, bolje će se probiti ako ti ljudi hejtuju. To je meni rekao Vanimi kad smo mi prijatno pričali. To je istina, zato što svaka loša stvar, gdje god je svađa ili nešto, to ide u trending, to puca gore, svi hoće da gledaju gdje se svađa, ko se svađa, ko loše o nekome priča, ko je ovo neme jebo mater, je ovaj jebo neme jebo mater, bum. Vidite i sami, GTA 5, gledajte GTA 5 servere. Znači, gdje god je svađa, gdje god dođe do svađe, odmah puca je pregledi, odmah 7000 ljudi gleda ovoga, ovak 3000 ljudi, ovaj 1000 ljudi, svi se vrijeđaju, svi se psuju, ovaj chat vamo, ovaj chat tamo. To je fact. I to sad on radi, ali ono, nemam ništa protiv toga, neka radi šta radi, razumijete? Ali to je ta stvar koju on sad radi. Tako da ne znam meni, i pogleda Guhov komentar na to što ja prelazim na trolo, može komotno da pomisli da sam ja neki antihrist koji dolazi da upropasti platformu. A ja nisam antihrist. Zamislite uz koju dobrodošlicu Guh kući da... King, Secret Lab naručio na internetu. Jako dobra stvarica, realno, free reklama, Secret Lab. Najbolja stolica do sada što sam je kupovao, jeste da je skupa, jako dobra i dobio sam je za tipa 3 dana, 2 dana, ništa. Očekuje goste. O, pa to ste vi. Baš mi je drago što ste došli u moj dom. A jel inače vi tako smrdite ili je to danas sam? Evo ide kafa, nego jel se kupate vi nekako? Dobar moj dede, materi mi je dobar red, baš mu je dobar red. Kucaj Bottle Flip Fortnite i pogledaj preglede kod obojice čutač. Pa Guh, sad sam komentirao. Bottle Flip. A ovo Bog te mazda. Ljudi, ovaj raspored mog rada na YouTube-u i Twitch-u. Uzgareša, realno ću ti reći. Izgleda da je ipak bilo tačno ono da se neko s nekim družio i iskoristi. Niti smo se družili iskoristi, bar ja ne. Evo, nisam ni ja. Kako sad možeš da kažeš? Muđa se družio iskoristi. Samo iskoristi se družio. Čekaj da vidim. Mi pljačkamo. Ej, jer mi plačkamo! Ne, pljačka. Alo, Tavac, tiše. Tiše, Tavac. Izvini. Izvini. Bar ja ne. Da, ja sam iskoristio, sam se družio. Ja se družim sa svima iskoristio. Da, upravo smo to dokazali, prestan da si pravdaš. Tu si ga riječe, ne muđo, ne mislim muđo. Nego ovoga, kak se zove, Outplayer? Boga mi, Outplayer... Ne, nećeš mi to reći. Zamisli... Nemoj mi to govoriti. Outplayovo... Samo nemoj to da kažeš. Zamisli... Jel rekao to? Outplayovo... Nije još rekao, neće valjda nego što rekao. Dobar moj, Outplayovo... Outplayera. Wow!
Dobar. Ali ponosan sam na to što je sam skonto, ovo nije mu niko rekao 100%, vidi se da nije neko baš je... Nikom! Matere mi sam sam skonto, niko mi nije rekao. Zato što je smislio sam ovu fuku. Hvala. Mislim jaz da sam ja to dosad čuo koliko ono puta. Introducing Bok, the game of loyalty app. Play your favorite games with no options. Pogledam za kraj, ovo je zanimljivo, matere. 11.000 puta. It's not just big, it's huge! Stani, pogledaj druge serijale, ne samo to. Pogledaj druge videe što je muđa snimao. Okej, polako, djeca, sve će doći na red. A ovo puk te maz... Šta? Ajde. Maz... Nije vaši kabla, ali... Aha, okej, dobro, jes, okej, pušteno, rešio. Realno si ga rešio. Muđe za ovaj kabla. Outplay. Nekom poslije neko kaže da... Outplayer. Zvuči zanimljivo, ali ne... Dobro, outplayer je sad outplayevo nazad. Dobro, ne moramo više gledat. Ipak nije bilo druženja, iskoristi. Da, ja sam iskoristi, sam se družio. Ja se družim sa svima iskoristi. Realno, smuđa se druže iskoristi, ja mislim. Mluđa se druže iskoristi, samo iskoristi ljudi. Zašto se sramotiš i sa prankovima lažeš? Odmah svi govore... Ako svaki dan streamaš sa njima, onda je tu pomoć. Ali nije pomoć, kako ti on pomaže, brate moj? Najiskrenije se nadam da si trolao s ovim što si pričao. I ako budeš još nešto komentarisao, pazi. Sve što budeš rekao, možda će da biti iskorišćeno, će da bude. Sve što kažeš i uradiš, može i bit će upotrebno prema tebi na sudu. Kao razumije svoja prava. Razumiješ. I imaš pravo na advokata, u tom slučaju nemaš. Sam sebi si advokat. Ja sam Zoran, ja roleplayam policajca. Nemojte biti muđa i podržite brata subscribe-om. Volim vas sve. Jesi vidio da je muđa gledao tvoj video? Ta baguješ. Ta baguješ. A ja nisam antifist. Ustajem, budim se, otvaram oči, jedva gledam, bio sam budan do kasno u noći, ulazim na YouTube da vidim šta ima... Realno, mislim ono, dobar je klip, rekao sam im prije, ono, dobro edituje to, može se nasmijat. Ali, ja još uvijek ostajem kod toga, brate moj, da... To je glupost. Ako neko tebe rejda, on tebi pomaže. To je fact. Ja mogu igrat svaki dan sa Guhom, On meni tu ništa nije pomogao. Šta mi je pomogao? Ja još uvijek imam isto ljudi i sve. Zašto? Zato što jebi ga. No možda nekom nisam zanimljiv, možda jesam, to nije ništa. A kad on mene rejda, boga mi, on meni pošalje 300 ljudi. Ljudi moji, easy master, razumijete? Mislim 300, 700, 800, 900 ljudi, razumijete, 1000 ljudi. To je easy master, boga mi je pomogao. Boga mi, moji pregledi idu gore u nebesa. Oho! Ja sam